Da, možemo da počnemo. Uvaženi gosti, poštovane kolege, dobar dan i dobrodošli u Medija centar na konferenciju na temu ustavnog referenduma godinu dana kasnije. Vaši sagovornici na ovu temu biće gospodin Đorđe Vukadinović, Nova srpska politička misao, profesor dr. Slobodan Orlović, gospodin Vladimir Gajić, narodni poslanik, advokat, dr. Goran Đorđević, advokat, gospodin Dušan Tufekđić, pokret Buđenje i gospodin Srđan Škoro, novinar. Pre nego dam reč gospodinu Vukadinoviću, zamolit ću kolege samo da se upišu u spisak i ako budete imali pitanja, naravno da se primaknete i da koristite mikrofone koji su ovde na stolu. Hvala vam, gospodine Vukadinoviću, izvolite. Zahvaljujem. Pozdravljam prisutne, pozdravljam predstavnike medija. Izvinjam se, naravno, zbog mog tradicionalnog petominutnog kašnjenja, pošto ja idem se najbliže destinacije, onda, naravno, poslednji stižem, to je obično tako. Kolega koji dolazi iz Niša, on je stigao prvi i ovi Šapca. U svakom slučaju, dakle, ovo je, kao što je rečeno u najavi, tema ove konferencije ustavni referendum godinu dana kasnije. Jako je interesantno, rekao bih indikativno, ili dodao bih ne slučajno, to što je ova godišnjica ovog referenduma o promeni ustava 16. januara 2022. Upaljivo prećutana i zabašurena u našim medijima. Možda sam nešto propustio, ali sam nahvatao ukupno jedan tekst i jednu emisiju, ali koji je bio više povod, znači ne tema, nego je povod sa jednom gospođom pravnicom i bivšim sudijom, gde je to pomenuto, i jedan tekst ovako pregledni u listu Danas od koleginice Lukač. Možda još nešto, ali kažem vam, tako stoje stvari. Dakle, upadljiva je tišina i muk gotovo kojim je ova godišnjica propraćena i onda sam ja i još neke kolege došli na ideju da bi trebalo baš i zbog toga, ali ne samo zbog toga, da se godinu dana kasnije osvrnemo na sve ono što se dešavalo i u vreme ovog referenduma i nakon njega i šta se nije dogodilo, a trebalo da se dogodi. I interesantno je da smo se trudili da bude sličan sastav, više ili manje, od onih učesnika jedne konferencije iz decembra, tada je preprošle godine, dakle na samom početku te referendumske kampanje, kada jedna grupa ljudi takođe različitih orijentacija, uglavnom ne partijski ili barem ne nešto striktno partijski svrstana i opredeljena, stala u odbranu Ustava, odnosno izložila se javno za glasanje ne, za izlazak na referendum i glasanje za ne na tom referendumu. Tu je bilo dosta pravnika, ozbiljnih pravnih stručnjaka i bilo je ljudi i drugih javnih ličnosti, ljudi koji su negde instinktivno osetili da tu nešto ne štima i da mimo čekove pravne argumentacije u kojoj će naravno više govoriti kolege pravnici, ima osnova da se stavi veliki znak pitanja nad čitavim tim referendumom i posebno nad tom žurbom, hitnjom, to imperativnom koja je vršena i od strane vlasti, od strane nekih centara moći, pre svega iz Brisela i Venecijanske komisije, da se taj referendum progura i da se te ustavne promene usvoje. Mnogi glasi razuma, kažem, vrlo raznorodnih, ideološki, lično vrlo raznorodnih stručnjaka su upozoravali da ne treba žuriti, niti da te, čak i da te promene nisu dobre, a i da čitava atmosfera nije pogodna od toga da većina građana nije znala za šta se glasa, da je kampanja bila upadljivo skraćena i upadljivo marginalizovana od posljednjih desetak dana kada je onda režim svojim resursima prosto izgurao to da. Pričom većina onih koji je glasala da nije ni znala zašto glasa, osim što su i pozvali ta čelni ljudi, jel tako, i stranački i politički u zemlji da treba da izađu i da glasaju. Rekao bih da je, to je sad moja naravno teza, možda je malo jaka, ali mislim da je branjiva, možemo pokasnije raspraviti o tome, da je to usvajanje promene ustava i uopšte taj ustavni referendum od 16. januara 2022. godine
predstavlja neku vrstu zajedničkog i udruženog poduhvata. Nisam rekao zločinačkog, da se neka asocijacija nameće, ali u svakom slučaju udruženog poduhvata aktuelne vlasti, tada i sada aktuelne vlasti u zemlji, evropskih institucija, odnosno Brisela, i dela opozicije u Srbiji. S tim što je saučesništvo ovog poslednjeg trećeg subjekta možda manje bilo vidljivo, ali mislim da je dosta očigledno. I upravo tim udruženim naporom te trojke ili te trijade je taj referendum i prošao. Na drugoj strani je bilo jedno vrlo široko, jedna šarolika, ne mogu reći ni koalicija, ni ad hoc, okupljanje i političkih ličnosti i javnih ličnosti i nekih stranaka, naglašavam, i građanske i nacionalne orijentacije, koji su stranke pronašle svoj interes ili princip, svejedno, da podrže to ne, za razliku od onih koji su se opredelili, jedan manji deo, jedan zaista mali deo je podržao da, dok je dobar deo političkih aktera okupljen u budućoj koaliciji Ujedinjeni, uglavnom rekao da ih taj referendum ne zanima i bojkotovali su ga. Ja mislim da je to bila greška, mislim da su izbori potonje bili greška, ali kažem, tome možemo imati i drugačije, odnosno da su pokazali da je to bila greška, ali o tome možemo raspravljati. Sam referendum je prošao kako je prošao, uz velike osporavanje, uz mnogobrojne žalbe, i izašlo je zvaničnim podacima nešto preko 30% od ukupnog upisanog broja birača, od čega je opet mukom namaknutih 60,24 glasalo za, ili 1.189.000, znači negde oko 1.200.000 je glasalo za, a nešto manje od 800.000 ili 39,76, znači praktično 40% je glasalo protiv izmene ustava. Ono što je posebno interesantno i što je jedan, ali samo jedan od razloga zbog kojih mislim da je ovaj deo opozicije koji se opredelio za bojkot tog referenduma da je napravio grešku, to je što se pokazalo da je veliki broj građana izašao, to nisu bili glasači, to se vidi po zbroju tih ne glasova, to je mnogo više od ukupnog broja glasova koje svoje stranke koje su podržale ne izlazak na referendum glasanje ne, koje su dobile par meseci kasnije. Dakle, mislim da je bilo potencijala za jednu ozbiljnu i kampanju i koaliciju, kažem, na tom referendumu, do koje nije došlo, pre svega zbog, rekao bih, stava i podrške koja je došla iz Brisela očigledna, a onda se prelila i na jedan deo nevladinog sektora, pa i na jedan deo političke scene i opozicijne političke scene, tako da je opozicija na taj referendum izašla sa najmanje 3-4 varijante ili 2-3 ili skoro 4 kolone, neka, kaže, manjina je glasala za ili podržala za, a dobar deo ove pro-građanske ili pro-evropske opozicije je bojkotovao sa rečima da njih taj referendum ne zanima, da je njihov referendum 3. aprila kada su bili parlamentarni izbori, a da ih se ovo ne tiče, a kažem, jedna skupina i na ovih nacionalnih desnih stranaka, ali jedna grupa i ovih građanskih, ali uslovno rečeno levih, je podržao izlazak i glasanje za ne. Ja im se ovog puta zahvaljujem, mislim da njihova procena bila bolja. To su bile stranke, kojima hoćete, Dveri, DSS, Zavetnici, DJB, SDS i mislim da imamo Beograd ili neke od tih zelenih ekoloških opcija je takođe podržala izlazak i glasanje za ne. I svi su oni, sem SDS-a i prošli na izborima, odnosno prošli cenzus par meseci kasnije. Dakle, moja druga teza i kojom ću završiti ovo uvodno izlaganje jeste da je taj referendum bio propuštena šansa za srpsku opoziciju. To je naravno drugi par rukava i druga tema. Ključno je, i to o čemu će govoriti pre svega kolege pravnici, šta je taj referendum i šta su te ustavne promene donele. Po mom, uslovno rečeno laičkom, jer nisam profesionalni pravnik kao i deo nas ovde, ali se vidi, rekao i golim okom, da nisu donele ništa, odnosno da se ništa nije pravično ni dogodilo među vremenu. A podsjetio bih i na hitnju i na argumentaciju
i parole koje su zagovornici izlaska i glasanja za potezali često u tim retkim emisijama i sučeljavanjima, pred referendum, kako se mora izaći, mora se podržati, mora se usvojiti te ustavne promjene, da bi se, ovo je doslovni citat, ili bar verna parafraza, da bi se sprečio uticaj politike na pravosuđe i da bi se razdvojila emancipovala pravosuđe od uticaja vlasti. I tu su bile neke sitne kozmetičke izmene kojim se oni to argumentisali i branili. Umeđu vremenu, čak ni te izmene nisu, kako rekao, konzumirane, odnosno nije došlo do izbora sudija po tom novom, po tim izmenama, nego su, kao što će vratno malo detaljnije reći kolega Gajić, i sad pre nekoliko dana, pre desetak dana je ponovo se glasalo za predsjednike sudija na stari način i po staroj proceduri. Koliko je umeđu vremenu sudstvo napređeno, koliko se odvojilo od vlasti, to procenite sami, mislim da se odgovor dosta lako nameće. Što se tiče ovog druge teze, a to je propuštena šansa za srpsku opoziciju, mislim da to, kažem, dosta takođe očigledno. Mislim da stranke koje su se opredelile za bojkot su to imale dva razloga, dva motiva, jedan je ideološki, jedan drugi je pragmatički. Taj ideološki, već sam ga pomenuo, one su proevropske više ili manje se držali sve kao proevropske stranke i nije im bilo lako da onda svojim sagovornicima iz Brisela ili već nekih evropskih predstavnica da kažu da su oni protiv nečega za što se zalaže Evropska unija i Venecijanska komisija. Znači, to je taj ideološki razlog. Oni kao moraju da podrže uslovno proevropska rješenja, da su proevropska, ali je činjenica da je Evropska unija, odnosno Brisel, stao iza tih izmena i nije mu smetila čak ni vrlo sporna procedura i problematična kampanja referendumska. To je jedan argument. Drugi je pragmatički. Ovaj pragmatični su manje isticali, ali se i on mogao svesti, a to je, ovo je takođe, kažem, neka kombinacija citata i parafraze, nećemo trošimo snagu, naš pravi referendum, kao sam rekao, je 3. to je njihov, je 3. aprila, čuvamo snagu, čuvamo resurse i nećemo da uđemo sa, ne znam, relom poraza, nego pobednički da uđe, jer su oni računali da će sigurno taj referendum proći, i da onda oni ne žele, kažem, da svoj pobednički imidž, kako su oni to zamišljali, niti šansu i priliku, kockaju na jednom referendumu, na jednom glasanju koje im nije bilo baš od neke vitalnog stranačkog interesa. E, ja mislim da je to bila greška, mislim da se i pokazali da je to bila greška. Kao što rekao, opozicija je mnogo bolje, odnosno to ne je mnogo bolje prošlo od zbira opozicijnih glasova na izborima par meseci kasnije, ali ono što je posebno propuštena prilika, to je da se stvori jedna snažna i da se demonstrira jedno snažno, odlučno protivljenje policiji režima, ne samo kada je reč o ovom konkretnom predlogu ustavnih promjena, nego i generalno. Mnogo je lakše motivisati građane da glasaju protiv nečega, pogotovo kad to nešto nije bilo šta, nego je ustav koji ipak ima jedan simbolički značaj i težinu, nego da glasaju za Peru, Miku, Žiku, SMS, DSMS i tako dalje, pojedine ove političke opcije, gde samo rukovodstvo ili uži vrh stranački vidi neki benefit od toga. Tako da je, mislim, propuštena prilika za jednu vrstu moralne lekcije, pa i šamara moralnog koji se mogao dati vlasti, bilo kroz eventualnu pobedu, bilo kroz, koja nije previše verovatna bila, ali kroz bolju kontrolu, kroz neizvesniju kampanju, mnogo tešniji rezultat, ili bi se makar režim naterao da mora očiglednije i evidentnije da zloupotrebljava resurse, što je već i ovako delimično činio. To bi, siguran sam, dalo mnogo bolji vetar u leđa u ukupnoj opoziciji za te aprilske izbore i čiji bi onda rezultat bio mnogo povoljniji po opoziciju nego što je ispao. Znači, pogrešna, kratkoročna i kratkovidna računica dela tada, kako se predstavljaju, glavne ili oni su to često bili jedine prave opozicije, ma nisu bili ni jedina, a pitanje koliko su bili glavna, je rezultirao ovim čim je rezultirao i zato mislim da ovaj muk i ova tišina kojom se ova godišnica onako okružena je upravo posledica toga što i vlast nema čime da se ponosi,
ovaj deo opozicije koji je bojkotovao je svestan negde, malo to neće javno reći, da su pogrešili, da su se preračunali tim bojkotom, a ove stranke koje su podržale su verovatno, kako rekao, računaju da su taj neki deo svoje zasluga pokupili na ovim aprilskim izborima, pa se nisu previše angažovali oko toga. Ovi pojedinci, ne samo ovi koji stoje sa ove strane stola, nego i oni koji su potpisali i ovaj i neke slične apele protiv promene Ustava, od koji su neki opravdano ovde odsutni, dakle, nemaju razloga ne da se stide, nego da naprotiv, mislim da ima razloga za ponos, i pravo da vam kažem, ovo je jedna od dve, tri političke, uslovno rečeno, u širem smislu reči, političke akcije u kojoj sam učestvovao i u kojima sam strahovito ponosan što sam učestvovao, možda i bilo još, evo, par, jedno je bilo ovaj, organizovanje protesta protiv Briselskog sporazuma, jedno je bilo ovaj, organizovanje protesta prilikom hapšenja, odnosno prilikom litija, bog hapšenja mitropolita tada Vladike Joanikija i praktično ova kampanja za ne, odnosno protiv promene Ustava, pogotovo protiv promene na ovakav način i ovakve atmosferi u kojoj je to izvršeno. I mislim da svi iz različitih razloga, možda ovaj, s različitom argumentacijom, ali svi koji smo tada glasali ne, od ovih poznatih do običnih glasača, su zadovoljni i ponosni na to svoje ne. Čak možda još ponosniji nego pre godinu dana. Za razliku od ovih glasova na izborima kojim, kako ko, neko je ponosan, neko se pokaje, neko se predomisli. I stoga, kažem, smo smatrali da je potrebno se delom podsjetiti ono što je bilo, a delom ovaj, malo onda i pogledati sada sa tim iskustvom, pogledati, baciti pogled u napred, što nas čeka i u političkom, a i u ustavno-pravnom smislu. Toliko meni za početak. Hvala što bi dao reč kolegi Orloviću. Zahvaljujem, Đorđe. Evo, ja ću, pošto sam učestvovao davno, to beše pre godinu dana, pa još nešto malo ranije u tim javnim raspravama, naravno bez uspeha, ali dva loša ubiše Miloša. Bilo je još kolega koji su se protivili ustavnim promenama i suštinski i formalno, a bilo je naravno i šire predstavnika šire javnosti koji su iz svojih različitih motiva kritikovali sam postupak. Evo ja ću krenuti od samog postupka promene Ustava, reći nekoliko osnovnih crtica o tome, šta ja mislim zbog čega se u to uopšte krenulo i možda posle na kraju samo nekoliko osnovnih promena koje su se desila. Sad očekujemo i usvajanje zakona, što bi trebalo da bude konačan korak u toj pravosudnoj reformi. Motivi za promenu našeg Ustava čini mi se da ne leže ovde unutar granice Srbije, već spolja. Dakle, mi smo na jednom putu prenosa suverenosti ili dobrovoljnog davanja suverenosti jednoj nadnacionalnoj i naddržavnoj instituciji koja se zove Evropska unija i onda imate određene obaveze. Pošto mi pripadamo nekom tamo poslednjem ili predposlednjem vagonu, zajedno sa Makedonijom, Severnom Makedonijom, Albanijom, Bosnom i Hercegovinom, sve te države su krenule u nekakvu reformu svojih ustava Crnom Gorom, ostali smo mi, a na to nemamo pravo. Dakle, naša obećanja da ćemo promeniti ustav još iz 2013. pa onda posle promenit ćemo ga do 2017. shodno određenoj strategiji, zapravo su pokrenuta, dakle, 2020. godine od strane vlade, ali ne zato što je to vlada htela, nego čini mi se zato što je to njena prosto ulaskom u tu kompoziciju preuzeta obaveza. Dakle, motiv ne leži na nama. To je jedna ovako činjenica koja kaže da je Ustav zapravo dobar. Druga stvar koja se može zameriti u ovom postupku promene Ustava jeste legitimnost samog postupka. Dakle, mi smo jednu tako važnu odluku koja je skopčana sa promenom najvišeg pravnog akta poverili građanima i to u jednoj oblasti koja iziskuje određeno stručno znanje. Dakle, vlast je elegantno, rekao bih, u to vreme
prenela na građane odluku, meritornu odluku, da odlučuje o nečemu što je građanima poprilično daleko. Oni znaju šta je sud i tužilaštvo, ali kakvi baš odnosi treba da budu unutar sudova, tužilaštva, ko kome daje kakvo uputstvo, kakav je odnos Ministarstva pravde i sudske ili javno-tužilačke vlasti, o tome građani zaista nemaju ni osnovna saznanja, a kamoli o tome da odluče da li su te ponuđene ustavne promene valjane ili ne. Shodno tome, upitan je legitimitet samog referenduma, jer ako građani uz popriličan napor, ali opet moram da kažem, i nekakvo potajno bacanje klipova u točkove samom tom postupku od strane iste te vlasti ili njihovih predstavnika na terenu, građani su se odazvali referendumu i to u jednom malom broju, a oni koji su odlučili još u manjem. Dakle, svaki peti građanin je zapravo bio saglasan svojevoljno ili pod određenim motivom dobijenim s polja da glasa za ove promene, opet naglašavajući, duboko sam uveren, većina njih uopšte nije znala o čemu se radi. Nije objektivno to mogla ni da sazna. Druga stvar, treći element ovog čitavog postupka koji je veoma osamčen po meni, a to je legitimitet samog predstavničkog tela. Ono jeste država Srbija u malom, ali tad to nije bila, prosto zbog toga što opozicioni predstavnici, poslanici nisu bili u parlamentu, dakle to je bilo jedno, ajde da kažem, koaliciono vladajuće telo, a nikako predstavničko telo građana Srbije. Sledeći element koji baca senku ili opravdava kritiku ovog postupka jeste da se u čitav postupak uključio organ, odnosno neformalno telo bez meritorne vlasti, a to je Venecijanska komisija koja je kao nekakav bogougodnik čija se i Božija ne poriče, učestvovao u postupku tako što mu se odbor koji je praktično vodio postupak promene Ustava, vodio javnu raspravu kao nekakvo nezrelo telo, da ne kažem figurativno nedonošče, neprestano obraćalo da dobije podršku za svaki naredni korak. Kako sa Ustav, tako i sa zakonima, dakle, čitav argument onih koji su pokrenuli ustavnu reformu jeste najsnažniji odjekivao i najčešće ponavljan u tome Venecijanska komisija se saglasila. Kogod tamo sedeo i kogod to bio. Konačno, ono što pravnici ne dozvoljavaju, a to je takođe jedan, ajde više, nepisani običaj, ali ako govorimo o političkoj pravničkoj kulturi koje nema u Srbiji, ovde je dokazano da ona zapravo ne postoji. Dakle, cilj ne bira sredstva, promenjen je zakon nekoliko dana, i to zakon o referendumu i inicijativi, nekoliko dana pre samog referenduma, što je nedopustivo. Dakle, vi prilagođavate zakon datim okolnostima, iako je, eto, moje skromno znanje iz ustavnog prava kazuje, bilo dovoljno i ustavnog osnova da se održi referendum bez obzira što je zakon stari i njegove odredbe naravno prevaziđene. Šta je to promenjeno? Eto, samo nekoliko stvari, mada to javnost već zna. To je najvažnija stvar oko koje se i dan danas lome koplja, a sve sa ciljem jesmo li uspeli ili ćemo uspeti da podignemo nezavisnost sudova i samostalnost tužilaca i tužilaštva, a što je bio osnovni politički motiv koji lepo zvuči, naravno, jeste izbor tih sudija i tužilaca. Dakle, narodno predstavništvo više u tome ne učestvuje, osim izbora vrhovnog javnog tužioca, ali i to je opet zatvoreno unutar javno-tužilačke organizacije, odnosno preko Visokog saveta tužilaca koji predlaže tog čelnika javno-tužilačke vlasti. Dakle, vi imate sada
Nekad su to govorili stari beogradski profesori, Perić ili Živanović ili moj profesor Ratko Marković, gde se dozvoljava jednoj vlasti koja je konačna vlast u postupanju, u pojedinačnom životu svakog od nas, da se zatvori sama u sebe, da kolege odlučuju o kolegama, prijatelji o prijateljima, da se potomci, deca primaju tako što će biti primljen moj sin, a nečija ćerka, i mi ćemo sve to polako da zatvaramo u jedan naš neograničeno moćan skup koji odlučuje o nečijim životima, da li će neko ići u zatvor ili da li je stan moj ili vaš, to je životna presuda za nekoga. Dakle, vrlo opasna stvar, lepo imati ideal nezavisnosti, pogotovo kod tužilaštva koje se i dalje naziva samostalnim jedinstvenim, a praktično dobija sve odlike nezavisnog tela koje ima mač u svojoj ruci, čak i više nego sud, zatvarati to bez jedne demokratske kontrole, makar to bilo i u političkom telu kao što je Narodna skupština, bojim se da na nivou naše političke, pravničke i uopšte socijalne kulture može biti dvosekli mač. Ne treba smetnuti sa uma da u nekim demokratskim državama potpuno je legitimno da birači biraju sudije, to je kod nas nezamislivo, ali postoje takva rešenja i niko ne kaže da to nije demokratski. Ono što je još takođe interesantno i izazivalo je velike debate jeste sastav organa koji biraju sudije i tužioce. Dakle, tu se nešto menja, tu se uvodi jedna nova kategorija istaknutih pravnika, ne kao do sada advokata i profesora, već nekih novih, koji utoliko su istaknuti što imaju 10 godina iskustva i pravni fakultet i što nisu članovi političkih stranaka, odnosno ne mogu biti članovi političkih stranaka, ali tek kad budu izabrani, što znači da u čitavom postupku njihovog izbora, koji jeste javan, kako se kaže, transparentan, vidjet ćemo kako će to da bude, oni zapravo mogu da budu, kako da kažem, stranački konji u toj trci. S te strane, ni zakoni, ovi bar koji su ponuđeni, a sad su u fazi nacrta, treba vlada da ih usvoji, pa da postanu predlog, pa da ih Skupština onda izglasa, u šta ne sumnjamo, naravno. Dodatni kriterijum tiču se samo nekakvih moralnih, neegzaktnih merila, kao što su dostojnost, moralnost, posvećenost, gde mi zapravo i ne znamo šta to konkretno znači, kako ćemo da izmerimo da li je neko posvećeniji ili nije posvećeniji. Ali za sve te istaknute pravnike koji će ući u tela koja biraju tužioce i sudije, važi jedna zakonska stavka, odnosno važiće ako bude usvojena, to je da ne sme da se javno izražava kritički, ali ne u potpuno objektivnoj kritici, već tako da to utiče na rad sudija i javnih tužilaca, što je vrlo problematično u pogledu, naravno, slobode javnog govora. Daju se određene garancije, pojačava se, ajde da kažemo, stalnost sudijske funkcije time što nema onog sudije početnika ni tužioca početnika, svi su odjednom sudije za vijek vjekova, međutim to ima opet i svoju drugu stranu medalje, a ta je da se sudija, kao što je prirodno i dešava se, nesposoban za svoj posao u smislu nestručnosti, svaka mu se presuda ukida ili tužilac podiže optužnice, predlaže pritvor, ljudi se zatvaraju, a posle odustaje od optužnice, što je opet jedan minus u radu koji je direktno posledično vezan za ljudska prava, ne mogu razrešiti, što je jedan paradoks. Oni se mogu razrešiti ako čine teške disciplinske prekršaje, ne dolaze na posao, na primer, ili nisi u stanju da rade zato što su u stanju opijenosti, ali
zbog toga što donosi presude koje su loše, kojima se presuđuje ne pravo, a ne pravo, ne može biti razrešen i to doživotno, sve do penzije. Zamislite koja je to sa šteta za jedno društvo i ko to sve treba da plati. Nekoliko zakona se donosi, mi smo sad u fazi njihovog nacrta, završena javna rasprava, koja je po mnogima pomalo potemkinovska, znači fingirana ili dirigovana, gde je malo toga što se javno čulo usvojeno uopšte od onog početnog teksta zakona o tužilaštvu, Visokom savetu tužilaštva, Visokom savetu sudstva i o sudijama, dakle četiri zakona su u pitanju, uopšte usvojeno. Usvojeno je samo ono što je sugerisano, opet kažemo od onog ustavnog faktora, ali nepisanog, a to je Venecijanska komisija, dakle ista jedna inferiornost ili snishodljivost prema stranom telu, ne organu, pokazuje se kao glavni argument i glavna hvala onih koji ove zakone pišu, kao i onih što su pisali ustavne amandmane. Ti zakoni, njihov cilj inače jeste da konkretizuju ustavne odredbe, međutim, postoji mnogo primetbi na njih, na ovaj tekst koji je sada u javnosti, ali ne bih se ja sad obazirao na ono što dolazi iz same struke, da li će materijalni položaj biti podignut ili ne svima, ili da li će o prigovoru na obavezno uputstvo odlučivati Visoki savet sudstva ili komisija, ili o tome treba da odlučuje samo tužilaštvo, na primer. Ima tih dosta tehničkih stvari, da li može biti upućen u viši sud samo onaj sudija koji je istog ranga, pa se onda pojavljuju problemi sa recimo najbrojnijim tim sudom, višim sudom, viši sud u Beograd, koji će ostati bez 30% sudija, odnosno 30% tužilaca, više javno tužilaštvo. Dakle, to su neke primedbe koje dolaze iz same branše. Ono što ja hoću da ovde samo napomenem, s tim ću i završiti, jeste sastav tela koji se bave izborom i razrešenjem sudija, odnosno tužilaca. Tu je napravljena jedna struktura gde i tužioci u Visokom savetu svom i sudije u svom savetu imaju većinu. Ishodno tome je napravljen model ili mehanizam donošenja odluka. Dakle, u javno-tužilačkom savetu šest je tužilaca, četiri su istaknuta pravnika i jedan je ministar. Dakle, odlučuje se jedan je ministar, jedan je vrhovni tužilac i četiri pravnika. No, bilo kako bilo, očigledno je da tužioci po nekoj pretpostavci, ako dođe do sukoba između istaknutih pravnika i javnih tužilaca, imaju većinu. Međutim, većina kojom se odlučuje je 8 glasova, što znači da istaknuti pravnici, ako bi bili politički monolitni, što nije isključeno, ali ne može se sa sigurnošću ni pretpostaviti, imali bi prosto pravo veta. Tada bi došlo do blokade u izboru budućih javnih tužilaca i onda bi se aktivirao taj rezervni mehanizam, a tu je 5 predsednika, od kojih predsednik Skupštine kao par excellence politički organ, zatim predsednik Ustavnog suda, vrhovni tužilac, predsednik Vrhovnog suda i ombudsman takođe, koji ima upliv politike na sam svoj izbor, što bi mogli kazati da je zapravo taj rezervni mehanizam prikriveno i donekle
politički izbor budućih sudija, odnosno budućih tužilaca, ukoliko ovaj prvi način izbora, gde je potrebno, dakle, 8 glasova, ne prođe. Da li će to smanjiti uticaj politike na sudstvo, to je stvar za razmišljanje svih nas. Moj stav je prema tome veoma, veoma skeptičan. Evo, ja sam imao toliko. Hvala. Malo potrošio, malo više vremena, izvinjavam se. Hvala gospodine Orloviću. Reč ima advokat Vladimir Gajić. Izvolite. Evo, moram... Aha. Evo, ja ću pokušati što efikasnije da sublimiram ovo što bih hteo da kažem, pre svega da bi se naslonio na ovo što je rekao sad profesor Orlović na samom početku, ja mislim da je pogodio suštinu kada je problematizovao pitanje interesa i gde se nalaze motivi da uopšte dođe do ovih ustavnih promena i do petoga do referenduma. Ja mislim da je to ključna stvar. Posledice toga će se videti u budućnosti, ja sam apsolutno uveren. To je jedan, ja bih rekao, jedan doprinos ove ustavne promene na način kako je sve kroz proceduru do toga došlo, kako je profesor i objašnjavao na početku. To je jedan, ja mislim, doprinos razvoju te kolonijalne svesti u Srbiji, gde je izvan granica, da kažem, našeg suvereniteta postoji interes da buduća organizacija pravosudne vlasti bude ovakva kao što se sad postavlja ovim ustavnim okvirom. Ja mislim da je u Srbiji nije problem pravni okvir kada je u pitanju dosizanje tog cilja da imamo nezavisan sud i nezavisno tužilaštvo i uopšte pravosuđe, nego su problem ljudi. I to je uvek bio problem u Srbiji. Problem su ljudi, problem su karakteri, problem je prosveta iz daljine koja od osnovne škole pa do pravnog fakulteta nije postavljena na tim osnovama da se ljudi uče da budu nezavisni i slobodni, nego je naš kulturni model da se ljudi uče da budu poslušni. I taj Pavlovljev refleks koji postoji u našem pravosuđu, na koji se reaguje i od strane sudija i od strane tužilaštva u 99% slučajeva, znači ovi poneki glas koji imate kao što je sudija Majić ili kao što je tužilac Goran Ilić, to su dvojica po jedan iz te dve velike strukture u Srbiji, ili, što kažem, u svakom slučaju nema ih više od 5 ukupno, to samo dokazuje da je to problem naš, taj kulturni model, da ne postoji ni jedna druga grana vlasti izuzev partijske vlasti. I to je ono što nikakve ustavne promene ne mogu preko tog pravnog okvira da dovedu. To je jedan društveni problem koji je daleko veći, daleko dublji i koji ne može da se reši nikakvim zakonima. Zato su i ove ustavne promene koje su kao u cilju, koje dolaze od politike, koje imaju kao za cilj da dovedu do veće nezavisnosti pravosuđa u odnosu na političku i partijsku strukturu, je u stvari jedna prikrivena laž da se uradi nešto što u stvari neće funkcionisati. I ono što je takođe malo pre profesor Orlović govorio o toj strukturi koja će se primjenjivati češće nego što je opšte pravilo, to je zato tako i napravljeno da će uvek biti, će se primjenjivati taj izuzetak. I kod izbora na 4 pravnika vi više nikad nećete imati 2/3 za sudije ili 3/5 kako se traži za tužioce, većinu, i to je dobro za Srbiju da niko nema toliku većinu u parlamentu, evo već sad ta većina ne postoji, a onda će uvek ovaj izuzetak da njih 5 čije imena sad znamo odluče ko će to da bude. Prema tome, to je toliko jedna
providna, ja bih rekao, politička prevara u kojoj su svi učestvovali. Politički establishment, dobar deo opozicije, da ne govorim, Venecijanska komisija, udruženja ovde, koja su tužilaca i društvo sudija, koji su ovde stekli slavu još 90. godina, za vreme Miloševićevog režima, koji bi mogli da kažemo bio mnogo u nekom smislu i represivniji od ovog, i gde su stekli jednu slavu i tako dalje, oni su prišli vlastima. Evo, ja ću otvoreno kažem, gospođa Boljević, koja je legenda te borbe za nezavisno sudstvo, je pre nego što je došlo do ustavnih promjena nagrađena i postala sudija Vrhovnog suda. Ona je to po svojoj karijeri možda mnogo na niz zaslužila, a je sad postala zbog ovoga, jer su društvo sudija dalo podršku ome i oni veruju kako će imati neku veću nezavisnost, do čega sigurno neće doći. Đorđe je govorio o ovom legitimitetu, izlazak 30%, to je veoma nisko, pa onda tih 1,2 ili 1,3 miliona koje je glasalo za, to je veoma slaba podrška naroda za te ustavne promene. Pritom, ja sam apsolutno siguran da je tu došlo do krađe glasova, zato što tamo gde je ovaj deo opozicije koji je podržavao, da kažem, ovu kampanju protiv i koji je uspeo, ali uglavnom su to bili veliki gradovi, napravili neku kontrolu, simptomatično je to da je u Beogradu bilo 60-40 protiv, u Novom Sadu isto, u Kragujevcu, u Nišu, u svim velikim centrima, da kažem, bez da nekog potcenjujem, znači u centrima gde je struktura stanovništva, da kažem, obrazovanija i pismenija i gde građani, da kažem, bolje i više prate političke stvari, tu je bila apsolutna pobeda ovog protiv. A onda se dogodilo da ovo po Srbiji, gde nije bilo ni kontrole, su rezultati bili 90:10 ili 95:5 i onda je tako došlo do ovog rezultata. Tako da ja, meni se čini da i to, da ako sudije i tužioci mi očekuju da će da dođe do neke samostalnosti i nezavisnosti na osnovu pokradenih rezultata na tom referendumu, to je isto ovako dosta suviše optimističko očekivanje. Kako to izgleda danas u praksi? Pa evo, ja sam o tome govorio nekoliko puta i u parlamentu. Birane su sudije koje se prvi put biraju u izbor i to po tim prelaznim odredbama u Ustavnom zakonu koji određuje kako se Ustav ima sprovesti, pa je dao rok, godinu dana od usvajanja Ustava moraju da se donesu i pravosudni zakoni, a izbor sudija koji se prvi put stavljaju u to zvanje može po starim propisima, ali ne mogu predsednici sudova. Oni su izabrali sad umeđu vremena, koliko veruju protivno Ustavu i protivno toj odredbi Ustavnog zakona, oni su izabrali 10 predsednika sudova od kojih su neki među najvažnijima u zemlji. Kao što je Privredni apelacioni sud u Beogradu, kao što je Apelacioni sud u Beogradu koji je najveći apelacioni sud u Srbiji i kao što je Upravni sud koji je jedini sud te vrste u Srbiji. Oni su svi izabrani, to su inače sudije koji su bili i ranije na tim mandatima, a to su predsednici sudova koji veći deo svoje karijere su funkcioneri nego što su bili sudije. Tako to izgleda u praksi. Koliko oni koji su bili za ustavne promene veruju te ustavne promene da su sve ovo brže bolje uradili bez ikakve potrebe da se žure pre nego što stupe na snagu ove ustavne odredbe, pa to više neće moći. Jedan paradoks, ne znam da je profesor Orlović i kolega Đorđević su o tome razmišljali, pošto je ranije Skupština birala sudije, onda su se presude, pošto je Skupština predstavljala narod, presude su se donosile u ime naroda. Sad gledajte, se napisuje u zagradlju presuda i krivičnih i građanskih i ovih upravnih u ime Visokog saveta sudstva. Jer inače više ne može da stoji u ime naroda. Morat će da menjaju i ove procesne zakone da bi prilagodili to ovom ustavu koji je sad usvojen. A ono što ja vidim u nekoj budućnosti, kad god to bude, ja bih volao da bude pre, ali bojim se, nisam baš više toliki optimista, jednog dana kada dođe do promene ove vlasti, ova sadašnja opozicija ili neka koja god bude,
koja bude došla na tu vlast, koja obećava sve vreme iz ove opozicione pozicije da će da izvršinu reviziju, da će da procesuira, da će da odgovaraju ljudi za ogroman ovaj kriminal i korupciju koja je vladao i posljednjih 10 godina, odbiće se ta njihova obećanja kao od betonski zid od ovog pravosuđa koji su oni danas namestili. Jer ćete onda morati da se pridržavate onoga što su vam inače vaše uverenja, da morate pustiti sud da vodi nezavisno, a struktura sudova će biti nameštena tako od ove vlasti da neće moći niko da se privede ni na saslušanje. Eto, to će da budu posljedice. Hvala vam. Hvala i vama, doktor Goran Đorđević, advokat, izvolite. Hvala vam. Uključite mikrofon. S obzirom da ovih dana nastupa ta godišnjica ustavnog referenduma, možda je ovo zgodna prilika da se podsetimo tih okolnosti koje su postojale prošle godine u oči referenduma, pa možda čak i 2021. krajem 2021. tokom koje je vođena ta jedna ne baš previše objektivna kampanja za promenu Ustava. Na jedan paradoksalan način mislim da se društvo polarizovalo, ali na jedan paradoksalan i neočekivan način. S jedne strane nalazila se, rekao bih, srpska tiha većina, koja doživljava Ustav kao vrednost po sebi, koji doživljava to kao jedan temeljan dogovor oko sistema vrednosti jednog društva i kome se i čiji se promeni ne pristupa tako često bez nekog opšteg konsenzusa. Razočaravajuće što se na drugoj strani našle ne samo političke elite, već i stručna javnost, pa i sam celokupni naš sistem pravosuđa, koji je tako nekritički krenuo u ustavne promene. Ustavne promene koje su se odvijale po tim formalnim izgovorom kako stići do nezavisnog pravosuđa, danas svedoče da nisu ostvarili jednostavno svoj cilj. Naravno, za mene najspornije bilo to jedno pitanje koje je za mene ideološkog karaktera, a to je izlazak države iz procesa izbora nosilaca pravosudnih funkcija. To je pitanje koje dolazi jednog ideološkog koncepta takozvane male ili minimalne države, pri čemu su teško odbranjivi svi oni argumenti koji kažu da država treba da izađe iz procesa izbora nosilaca pravosudnih funkcija. Velika opasnost nalazi se u tome što takav koncept koji se nama danas nameće podrazumeva da jednostavno od parlamenta, Narodne skupštine, od političkih organizacija i svih aktera na političkoj sceni prave jednog arhineprijatelja takozvanog nezavisnog pravosuđa. To je jedna velika zabluda, jedno veliko podmetanje koje jednostavno nije dostojno ni naše ustavne tradicije, a mi kao narod imamo veoma lepu i veoma bogatu ustavnu tradiciju. Jednostavno, ustavni referendum sam po sebi sproveden je u uslovima kada je naš pravni poredak već bio u dovoljnoj meri narušen, što je celo toj sceni dao veoma upitan karakter, pa i taj prigovor legitimiteta koji se može postaviti kao veoma osnovan i tačan. U tom trenutku na snazi je Briselski sporazum. U tom trenutku već je zaključen i sporazum iz Vašingtona i niz drugih akata koje je preduzela današnja vlast, koji su u potpunosti urušili pravni poredak. I onda paradoksalno, umesto da reforma pravosuđa, odnosno taj korak do nezavisnog pravosuđa, dovede do jednog ojačanja pravnog poredka, on je kod nas već razdrobljen i pre samih ustavnih promena. Sa druge strane, nosioci pravosudnih funkcija koji su se uključili, tu mislim naravno na stručnu javnost, koji su se uključili podržavajući ovaj ustavni referendum za promenu Ustava, doveli sebe u paradoksalnu situaciju da brojni akteri, kao što je na primjer Ustavni sud, kao što je Visoki savet sudstva, umjesto da brinu o poštovanju Ustava, oni su se jedno bacili na jedan skrajnuti deo, a opet veoma popularan, koji se zove promena Ustava. Ja mislim da to u jednom uređenom društvu apsolutno nedopustivo,
i da je to potpuno strano. Sam referendum za promenu ustava obilo je velikim nezakonitostima. Želeo bih da podsjetim, a ovo je jedina prilika, rekao bih, gde možemo da ukažemo na te stvari, da na sam promenjeni zakon o referendumu, koji je potpuno protiv ustavan. Naravno, Ustavni sud nije našao za shodno da odgovori na inicijativu za ocenu ustavnosti i zakonitosti novog zakona o referendumu. Takođe, Ustavni sud nije reagovao ni na još jednu inicijativu koja je u tom trenutku već bila podnešena, to je zahtev za ocenu ustavnosti i zakonitosti samog akta o promeni Ustava. Jednostavno, u tom delu ostalo je samo ćutanje. Ono što je jedna od spornih stvari referenduma od pre godinu dana jeste da je jednom značajnom korpusu naših građana i naših državljana bilo onemogućeno da učestvuju na referendumu. Tu pre svega mislim na lice koje imaju srpsko državljanstvo, koji su živjeli u inostranstvu, i onda tu jednim zanimljivim igrokazom, odnosno kroz jedno potpuno kršenje pravnih normi i zakona o spoljnim poslovima i kroz jedan krajnje čudan stav Ministarstva inostranih poslova, jednoj velikoj kategoriji naših sugrađana koji žive u inostranstvu bilo onemogućeno da glasaju. Drugi deo naših sugrađana kojima je takođe bilo onemogućeno da glasaju jesu naši državljani koji žive na prostoru Kosova i Metohije. Njima takođe nije bilo omogućeno da glasaju na teritoriji Kosova i Metohije, već su oni na jedan čudan način trebali da dođu do Raške, Vranja ili gde god već gde su organizovali gde je bilo uslova za održavanje referenduma. Takođe, postojali su brojni primeri u kojima posmatračima nije omogućavano da obavljaju svoj posao. Zatim, sama Republička izborna komisija nije donela adekvatne akte kojim su morali da reše ta pitanja izmeštanja glasanja s jednog mesta na drugo i tako dalje. Ne bih time da opterećujem. Ono što je posebno sporno jeste što je izostala bilo kakav objektivan stav, a to je suština zakona o referendumu, bilo kakva objektivna rasprava, odnosno stavanje u izgled argumenta pro et kontra ustavnih promena. Želim da podsjetim, ovo je jedan dopis koji je svaki građanin dobio tog dana od Republičke izborne komisije, kojim se pozivaju da izađu na referendum gde se objašnjava suština ustavnih promena. Međutim, u ovom dopisu nema nijednog argumenta protiv promene ustava. Iako je bilo angažovanja i na toj drugoj, a opet na neki način marginalizovanoj i skrajnutoj strani. 3000 prigovora podneto je Republičkoj izbornoj komisiji. Republička izborna komisija nije ni odgovarala na podnete prigovore. Da ne spominjem i kašnje sa i prekoračenju roka za donošenje odluke o proglašenju rezultata i tako dalje i tako dalje. Naravno, takav ustavni referendum ne samo da nije osnažio pravni poredak, on ga je dodatno urušio. Tako da ono što se posle svega toga dešavalo, a to je predaja energetskog sektora na Kosovu, niz drugih protivzakonitih akata, potpuno su urušili pravni poredak. Tako da mi danas živimo u jednom simulakrumu u kome pravni poredak samo formalno pravno postoji, a suštinski ne postoji i ne deluje jednostavno. U tom smislu i ovo podsjećanje i ova tribina o referendumu koji je za nama, mislim da pruža dovoljno osnova za veliku zabrinutost za ono u što će se pretvoriti srpsko pravosuđe, koje je već sada očigledno zaglavljeno u tim lagovima interesnih grupa Državnog veća tužioca, Visokog saveta sudstva, Društva sudija Srbije. Naravno, pod svevidećim okom Venecijanske komisije, jednog parapolitičkog organa Evropske unije. Tako da, građani Srbije, ali ja mislim i svi oni koji su deo srpskog pravosudnog sistema, imaju puno razloga za zabrinutost. Toliko od mene. Hvala. Hvala gospodine Đorđeviću. Reč ima gospodin Dušan Tufekčić, Pokret Buđenje. Izvolite. Poštovani predstavnici medija, ja bih se za početak svima vama izvinuo u ime Vladimira Terzića, koji je predsednik odbora za pravna pitanja i potpredsednik Pokreta Buđenje. Nije mogao danas da prisustvuje, jer ovo je svakako njegova tema. Zahvalio bih se profesoru Orloviću, koji nam je danas tako plastično objasnio šta je to što nam ovaj referendum donosi.
Svakako bi se zahvalio i svima, pre svega gospodinu Vladimiru Gajiću, Vladimiru Terziću i mnogim drugim advokatima, pravnicima i stručnoj javnosti koja je se borila i ukazivala na tragične posledice po naše pravosuđe ovakvih jednih ustavnih reformi i zakona koje nam sleduju. Međutim, ja ću se danas, pošto sam nisam pravnik, više usredsrediti na neki politički aspekt svega ovoga. Meni je mnogo problematično to što ovakav jedan zakon sa ovakvim posledicama, odnosno ustavne promene i zakoni koje slede i načini biranja tužioca i sudija umesto iz parlamenta gde može da se čuje i mišljenje opozicije i mišljenje onih koji imaju neka saznanja o tim ljudima, praktično uvodi u četiri zida. I za ta četiri zida će se birati sudije i tužioci. I onda, kao što gospodin Gajić kaže, ne može svakako pisati u ime naroda. Druga stvar, možda postoje društvo u Evropi, siguran sam da postoje društvo u Evropi koja su na dovoljno visokom demokratskom nivou da prihvate i da ovakve ustavne promene i ovakvi načini izbora sudije i tužioca mogu da se sprovode. Ja ne sumnjam da to može u Švedskoj ili Norveškoj, premda ne znam da li je takav model kod njih, ili recimo u Finskoj. Ali kod nas, u našem društvu, na našem nivou, društvene svesti, političke svesti, ovo svakako nije rešenje koje je bolje od postojećeg rešenja. Mada ne mislim da je postojeće rešenje savršeno. Sledeća stvar. Ove ustavne promene i ove zakone koje su u proceduri, čini mi se da je Evropska unija u svom poslednjem izveštaju pohvalila je ovu vlast na tome. To je nešto što meni prilično bode oči. Sljedeća stvar, ja vas moram podsjetiti da priča oko ovog, mi smo se sastavili ovde pre godinu dana i pričali o svemu ovome malo više, u decembru je to bilo, moram vas podsjetiti da prošle godine u ovo vreme su bili veliki protesti, pa ja bih nazvao i veliki bunt naroda, blokade i sve ono što je vezano za rudarenje litijumom i ono što je SEOS pokrenuo i gde smo mi negde veliki deo opozicije učestvovali. Ta energija se nije iskoristila da se ovaj referendum, odnosno da ovaj referendum ne uspe. Moje mišljenje je da je ovaj referendum mogao da prođe drugačije, da je se cijela opozicija, zaista cijela opozicija ujedinila oko ovog pitanja. Pazite, razlika je 20%. Znači, ljudi su bili zbunjeni, veliki broj ljudi nije izašao. Ali 400.000 glasova, svega 400.000. Da, ali ljudi nisu izašli, jer su dobijali i od opozicije, jednog dela opozicije su dobijali instrukcije praktično da ne izađu i da bojkotuju. Iz kojih razloga, ne znam. Po meni, objektivni razlozi za to svakako ne mogu postojati. Ne mogu postojati objektivni razlozi. Uz tu energiju koju sam vam rekao sa ulice, da je bilo više posmatrača, to isto zvaži, isto uslov, da je se cijela opozicija uključila, imali bi više posmatrača, pa ne bi bilo krađe, ne bi bilo hiljade i hiljade prigovora. Ja ću vam reći, kod mene u Šapcu, evo, lično sam bio na jednom biračkom mestu, referendum je bio 50-50%. Od 1000 izašlih. Ali tamo, gde nije bilo posmatrača, tamo je bilo 99% za, 88% za. I još jednu stvar, koju je opozicija time prokockala. Prokockala je da poljulja ovu vlast pred izbore 3. aprila. Ako mene lično pitate da li je bio važniji u ovom trenutku referendum ili izbori, ja mislim da je u tom trenutku najvažniji bio referendum po ovako bitnim pitanjima. Čak bitnijih i od izbora. I da su tu građani prepoznali jedinstvo, bez obzira ukoliko kolona opozicija izlazi, ali da su građani prepoznali jedinstvo opozicije po ovim pitanjima, verovatno bi i rezultati samog izbora 3. aprila bili drugačiji, jer očigledno nisu bili referendum kao što je to neko govorio. Hvala vam toliko od mene.
Hvala i vama. Reč ima Srđan Škoro, novinar i Pokret pobune, je li tako? Jes, izvolite. Dobar dan svima. Pa evo, nije tajna, to su svi sagovornici danas istakli na ovaj ili na onaj način, da smo mi jedno društvo propuštenih šansi. I to da smo postali majstori za propuštene šanse. Jedna od takvih šansi je svakako ovaj referendum bio. Šansa, kad kažem šansa, neke šanse dođu on same, kao sam događaj, ne nekima radite da dođete u priliku da imate šansu, ali onda pod nekim čudnim okolnostima mi ostanemo i bez rezultata i ostane samo taj žal za propuštenim prilikama i šansama i ovaj skup je u stvari današnji najviše me podseća na to. Šta je bila šansa? Šansa je bila ogromna da se na jednoj ozbiljnoj trening utakmici protiv jednog ozbiljnog protivnika, kakva je ova vlast, naprave uslovi i stvori jedan tim koji može da iznese pobedu na izborima. Propuštena je prilika da se ti ljudi animiraju, propuštena je prilika da se glasači animiraju, propuštena je prilika da se kontrolori uvežbaju, propušteno je stotine prilika da se jednostavno 3 meseca pred tu zvaničnu utakmicu, a to su izbori 3. aprila, jednostavno opozicija u najvećem broju objedini i ujedini. Posledice toga su mnogo veće i strašnije i mi smo njihovi svedoci dan danas i gledamo te posledice, a to je da je posle 3. aprila zavladala politika takozvanog spuštanja tenzija, politika koja glasi pretočeno jednostavno da Đilas više nije lopov i tajkun, a da Vučić više nije kriminalac i diktator. I tu politiku mi vidimo i dan danas na sceni. Ona se oslikava i odslikava na način da se oni međusobno putuju po inostranstvu, slikaju se sa vlašću, učestvuju u određenim odborima koji im po pravu pripadaju, a suštinski se ništa ne menja. I od onog zalaganja na samim izborima i od onog zalaganja na onim strankama koje su učestvovale u tom referendumu, od ta posla nema ništa. Na delu imamo jednu otvorenu ili poluprikrivenu kolaboraciju sa ovom vlašću i imamo jedan ozbiljan problem, a to je pitanje našeg, znači, naroda i mi, nas kao ljudi i nas koji ovde sedimo, a to je pitanje izbora. Šta raditi? Kako se protiv toga boriti? Vi na jednoj strani imate jednu kompletno korumpiranu kriminalnu vlast koja ima sve moguće resurse koje crpi iz ove zemlje i koje ne preza ni od čega da bilo šta preduzme i uradi. S druge strane imate većinski opoziciju koja ima slične ambicije ili performanse koje posjeduje ova vlast i koja doživljava isto način vladanja kao što doživljava ova vlast sa više ili manje izmena. I s treće strane imate još jednog težeg i ja se bojim još ozbiljnijeg protivnika od ova dva prethodno navedena, a to su takozvani međunarodni posmatrači ili međunarodna zajednica koja daje podršku maksimalnu ovom celokupnom stanju koje mi živimo. I na potpuno drugoj strani imate ljude koji su van toga i narod koji plaća većinski cenu za sve to zajedno. E sad, znači, kako izaći iz toga, kako probuditi ljude da počnu da misle svojom glavom, kako probuditi ljude da svoja nezadovoljstva svim i svačim uliju u nešto što nije samo smena ove vlasti, koja je naravno obavezna i podrazumeva se, već što je promena i viđenje načina vladanja. Mi ukoliko to ne uradimo, potpuno je nebitno, ja se slažem da je ovo sve važno i ove ustavne promene i ovi zakoni ovo ono, ali potpuno je nebitno kakvi će zakoni vladati, jer ti zakoni neće imati
za koga ni da se donose, ni gde da se primenjuju, jer mi nećemo više postojati ni kao narod, ni kao nacija na ovim prostorima. I zato je, mislim, sam ja sa svojim nekim prijateljima i registrovao taj pokret pobuna. Ja mislim da je u pobuni jedini način da se mi uspravimo, jer zato smo ljudi, da je u pobuni jedini način da mi pokušamo zaista da zaustavimo ovo propadanje i da nešto pokušamo konačno da uradimo. A to ću vam reći najplastičnije na primeru jedne fudbalske utakmice. Vi ste između referenduma i izbora imali na sceni i igrače i mogućnosti da sastavite tim koji je mogao da ostvari određeni rezultat daleko bolji od ovoga. Ali na scenu je istračao tim koji se potpuno takmičio sa protivnikom vlašću ko će dati više autogolova i njima pomoći da realizuju to što su naumili. I u tom smislu mi se nalazimo pred jako ozbiljnim izazovima i ovo su samo neke od stvari o kojima, na koje se ukazuju, ali ako ih vi začeprkate od medija, zdravstva, pravosuđa, čega god da se dotaknete. I ovo što je vlada u završnici govorio i na kraju, dolazimo do tog finala gde će sve to što se priča ili što bi moglo se uradi biti nemoguće sprovesti, jer su se prethodno razni drugovi udruženim snagama pobrinuli da niko ne odgovara. I ključna reč za ovo naše društvo je ta odgovornost, odgovornost na koju smo svi zaboravili, jer ovde od 45. bukvalno niko ne odgovara ni za što je napravio. Hvala. Neko pitanje možda, ja vidim da ima. Izvoli, ja samo sam htela kažem, evo, iz ovog rezimea, sažetih izlaganja, možete videti kako stvar stoji svojim pravnim aspektom, a rekao bih i politički. Dakle, čak i meni, a pretpostavljam, siguran sam i onima koji su gledali, sada mnogo jasnije nakon izlaganja naših kolega pravnika i ono što smo znali, nismo baš ni potpuni laici, ali koliko su ove promene dubiozne, da kažem nešto najblaže, koliko je problematično i to što je usvojeno. A o načinu kako je usvojeno, da i ne govorimo, to smo se podsjetili sada iz izlaganja i kolege Orlovića i kolege Đorđevića, pa i Vladinog. Dakle, i način je više nego sporan i dovodi u pitanje legitimnost, pa možda čak i legalnost ovog procesa usvajanja ovih ustavnih promjena, a sadržaj je problematičan i tek ćemo se u budućnosti uveravati u njegovu problematičnost. Jedna reč koja nije, koja je lebdila u vazduhu, nisu je kolege ono rekle, ali mislim da je svima bila na vrh jezika, a to je kartelizacija. Mislim da je ovo zapravo ide u pravcu jedne kartelizacije pravosuđa i svega onoga loše što uz to ide. To je što se tiče tog pravnog, stručnog aspekta. Što se tiče političkog, mislim da su i tu kolege više nego jasno otprilike rekli o čemu se radi. Propuštena šansa, da li namerno ili slučajno propušteno, to je možemo da raspravljamo. Taj referendum je bio bogom dana prilika za jednu vrstu paralelnog referenduma o poverenju vlasti, odnosno lično Aleksandru Vučiću, i on je tu opasnost prepoznao i zato je vrlo brzo i gurnuo u ove proteste neke svoje saradnike, da je malo zamutio, zamaglio oštrinu te polarizacije, da je to zapravo bio ili mogao biti referendum o poverenju vlasti generalno, čak nezavisno od konkretnog pitanja, a onda još kada je tu i opozicija ova strukturna, organizovana ili kako hoćete, institucionalna opozicija, prozapadna ili briselska, u velikoj meri, ne u cijelini, ali u velikoj meri takođe, počela da šalje poruke ambivalentne, nije naš referendum, ne tiče nas se, naš referendum je 3. aprila, onda je praktično se raspala mogućnost da to bude zapravo referendum o poverenju vlasti i dobili smo to što smo dobili. I dalje, mislim, ima razloga za ponos svi oni koji su učestvovali sa ove strane i ovoj kampanji, nikakvu korist materijalno od toga nismo imali, samo štetu veću ili manju, ali mislim, kažem, imamo razloga za ponos i zadovoljstvo. Niko od nas ovde, niko ovde nije general posle bitke, ovi ljudi koji vam se obraćaju i oni drugi koji su opravdano odsutni, moram da pomenem od generala Malinovića koji je bio takođe tu među nama pre 13 meseci, sažnjen je tu, Vladimir Terzić takođe opravdano odsutan, vlada je tu, doktor Dikić novinar, Boris Malagurski koji je podržao dušenje tu,
kolega Marinko Vučenić, Miroslav Samarđić, politikolog iz Zrenjanina, profesor Saša Đikić i naravno moja malenkost. Svi mi mislim da imamo razloga baš za zadovoljstvo, pa povalo i ponos što smo učestvovali u toj borbi i ne sasvim da budemo nezadovoljni čak i njenim ishodom, a mislim da smo objasnili zašto je taj ishod nije bio još povoljniji nego što je ispao. Izvolite. Dejan Petar Zlatanović, Srbin Info. Prvo za pravni deo ove tribine i jedno pitanje. Zanima me da li možemo nekad ovaj referendum proglasiti nelegalnim zbog dva aspekta. Prvo, ja koliko se sećam, Aleksandar Vučić je proglasio rezultate referenduma, pre toga su bili drugačiji totalno rezultati, znači to je upitno, a drugo, nije sproveden koliko ja znam na Kosovu, a Kosovo i Metohije su i dan danas teritorije Srbije. Pa da li možemo pod tim osnovama, zbog načina, a imamo i dokaze kako je proglašen rezultat referenduma. Mislim, a za političare jedno pitanje mi je jako bitno, da li možemo uopšte izaći na bilo koji referendum ili na bilo koje glasanje, ali ajde pre svega referendum, ako nemamo dovoljan broj kontrolora koji će da iskontroliše ceo taj proces, da bi narod znao da stvarno ako izlazi na referendum taj glas važi i valjanje. Treće pitanje, može bilo ko da mi odgovori, a zašto niko od vas nije spomenuo odgovornost Vučića u celom ovom procesu? Hvala. Odgovoren je. Hvala. Formalno pravno, kako mi to ružno kažemo, ne postoji mehanizam poništenja referenduma. Dakle, to bi bila nadležnost Ustavnog suda, međutim, Ustavni sud se bavi ocenom ustavnosti opštih akata. Ovo je nešto drugo. Međutim, u praktičnom smislu, ovaj referendum, odnosno njegovi rezultati, a time i njegove posledice, mogli bi biti ukinuti, ne i poništeni, ali ukinuti jednim novim referendumom. Jedino bi to bila mogućnost, a to bi značilo nove ustavne promene ili vraćanje na neke druge ustavne promene, opet amandmanskom tehnikom, ali u formalnom smislu ovaj referendum ne bi mogao biti poništen, prosto nema ko da ga poništi. Kad smo i tako telegrafski odgovaramo, isto da odgovorim na ovaj deo politički usrećeno pitanje. Da, pitanje posmatrača je strahovito važno, kredibilnih posmatrača, i interesantno da čak ova krnja opozicija koja se mobilisala od prilikom ovog referenduma je, rekao bih, bila uspešnija tamo gde je bilo kontrolora, čak uspešnija od ove usmrećeno velike opozicije na tom velikoj utakmici 3. aprila. Hoću da kažem, tamo gde su kontrolisti, gde je uopšte bilo kontrolora, oni su stvarno obezbedili u velikoj meri da budu validni rezultati. Nije slučajno što tu uglavnom i rezultat ne bio ili pobedio ili bilo negde egal. Dakle, ni čitava opozicija, ja imam pouzdana saznanja, nije uspevala već nekoliko ovih ciklusa ni polovinu biračkih mesta da pokrije. Možete misliti koliko je onda tek pokrila ova, kažem, krnja opozicija na ovom referendumu. Iako je bilo tu dosta volontera koji su se baš tom prilikom angažovali, ja ih ovom prilikom pozdravljam, jer znam da nas neki od njih gledaju. Dakle, to je herojski čin su oni izvršili i bez ikakve nade u sinekure i, ne znam, povlastice koje će dobiti zbog toga što su, ne znam, posmatrali referendum. Na izborima se uvek nadaju, tu su aktivisti, pa onda imaju neku šansu ili bar očekivanje političko. Kako god. Dakle, apsolutno je važno i neminovno rešavati to pitanje posmatrača, ali to ne pada s neba. To stvoriti atmosferu. Ja mislim da je bilo mnogo lakše se stvorila, da je bilo mnogo lakše napraviti atmosferu oko referenduma, pa i za posmatrače. Jer ipak je to, sem profesionalnih posmatrača i aktivista, a toga nema previše. Naše stranke su relativno slabe opozicione i nije to samo njihova krivica, nego sistema kojem živimo i koje je stvorio ovaj režim, Aleksandra Vučića, Srpske napredne stranke. Tako da je to malo strukturalnije i malo
kompleksniji problem od toga, ajde organizujte se i dogovorite se. Znači, važna je atmosfera, klima. Mislim, referendum, oko referenduma je mogla da se stvori, oko izbora nije mogla da se stvori. A što tiče Aleksandra Vučića, mislim, niko od ljudi ovde oko stola nema problem da izgovori njegovo ime. Ja sam ostalom čak i rekao da je prava propuštena prilika na referendumu bila da se stvori referendum paralelni oko toga za ili protiv Aleksandra Vučića. I vrlo interesantno što su to, eto, neke, mi smo tako pametni, pa to vidjeli, da neke kolege su bile naivne, pa nisu shvatili da je to šansa. Sumnjam ja da smo mi tako pametni, a da su oni tako glupi, pa da nisu vidjeli, nego kao da nisu želeli da se stvori ta vrsta atmosfere referendumske na referendumu, nego su pretili da će stvoriti na izborima 3. aprila, što nije bilo realno. Izvolite, gospodine Gajić. Evo, ja samo da dodam, ja sam se, da bi dao i neki lični primjer, bio sam i sam član jednog biračkog odbora na Zvezdari, tamo u 6. Beogradskoj gimnaziji, gde je rezultat bio preko 60% protiv. A što se tiče ovoga što ste vi primetili, nismo pominjali Vučića, on se nekako podrazumeva. Jer ovde je mnogo, ne bi mogao on da radi sve ovo što radi i kako radi, da nema ovoliko sasluživanje. I zato, ja mislim, treba obratiti pažnju i na druge. Nije samo on u pitanju, ovde su mu pomagale, pomagalo mu društvo sudija, organizacija tužilačna, organizacija sudska, opozicione stranke, nevladine organizacije, Venecijanska komisija. Znači, ne bi ni on mogao to sve sam da nema ovoliku podršku. I sad ovde je za referendum dobio podršku sa one strane sa koje, da kažem, relativno nije mogao da je očekuje. On je i tu dobio podršku. Mislim, onako, možete i da mu čestitate. Hvala, izvolite, Aleksandre. Aha, izvinjavam se. Ako nije problem, samo u vezi kontrolora, koliko su bitni. Najviše kontrolora je bilo u gradskim sredinama i tamo gde je bilo kontrolora, tamo su rezultati bili poražavajući po samo pitanje na referendum. U seoskim sredinama gde je bilo kontrolora, rezultati su približno slični ili bar bara sa, znači, 50-50. Tamo gde nije bilo kontrolora, tu je bio rezultat 90-89%. Evo, pričam konkretno u Šapcu, o šabačkim selima. Znači, samo gde nije bilo kontrolora, tu je bio problem. Da su postojali kontrolori na svim biračkim mestima. Ja znam da ovaj narod nije pravno obrazovan i ne treba da bude svako pravnik, je li tako? Ali ovaj narod, ja vam sad tvrdim, većinski je protiv ovih usvojenih ustavnih promena i ovde svakako u nekoj novoj podeli političkih karata i vlasti mora doći do novog referenduma koji će da obori ovaj referendum ili da donese zaista neke kvalitetnije načine izbora sudija i tužilaca koji, ali o tome treba da razgovaraju i da odlučuju oni ljudi koji su u toj struci, pa čak da referendum obori ovaj referendum, a da onda stručnjaci koji se time bave nađu kvalitetan način za biranje sudija i tužioca u ovoj zemlji. A što se Aleksandra tiče, ja se slažem sa gospodinom Gajićem da se on ovde negde uvek podrazumeva i targetira kao nosilac svakojakog zla u ovoj zemlji i nosilac svakojake zle odluke po nas građane. I mislim da, evo, kako je profesor malo pre objasnio, upravo će njega sutra kad padne sa vlasti siđe sa vlasti ili ga skinemo sa vlasti, debelo štititi ove ustavne promene i ovi zakoni koji su trenutno u proceduri i pitanje je koliko ćemo moći da ga suočimo sa svim onim što je radio poslednjih, ne 10, nego poslednjih 30 godina. Hvala vam. Hvala. Možda. Dobar dan, Aca Vukalović. Ja pišem za e-sigurnost, učestvovao sam na svim javnim i tajnim raspravama o ustavnim promenama. Biću jako kratak, a mogao bi jako dugačak. Gospodin Škoro je pomenuo jednu stvar, da sam se ja setio pisca Basare. Ja mislim da je on rekao, iako svi besne na to, da Srbi narod jesu, nacija nisu, po svemu. I drugo, bilo je to raznih izraza, ali ovde na delu feudalizacija Srbije mi imamo kralja i feudalce za koje u stvari velika većina ni ne zna ko su, a oni upravljaju Srbijom. Meni to na to liči.
Mislim da zabrinutost građana, vi ste rekli, nema smisla jer se u stvari ništa neće menjati, a neće se menjati zbog toga što nije ovde narod prisiljavan da se prilagodi vlasti, nego se vlast prilagodila narodu. Pa vi sad razgovarajte da li ima načina da se toga, iz toga izađe. Gospodin Vukadinović je zaboravio jednu interesantnu stvar, možda nije po obimu značajna, a to je da je bilo i opozicionih stranaka koje su bile protiv ovih ustavnih promena zagovarajući da se ustav vrati na ustav iz 90. A ja slušao svojim ušima. Zajedno smo bili. Interesantno je taj neki optimizam. Ali zar mislite, evo i to je pitanje, da li je u Srbiji, sem medija kao preduslova, ili gladi, moguće da se bilo šta menja? Eto, to me pitanje interesuje, šta je vaše, vi ste duboko u politici. Da li je racionalno očekivati od opozicije u principu da kaže ne za nešto što podržava Evropska unija, a ona ih hrani? To ne sme da se, to se odnosi i na nevladin sektor, pošto se prenosi, da ne ispadne da sam nelojalan. Sledeća stvar je, pominje se nestručnost građana. Ja mislim, to je moja ocena, interesuje me vaše mišljenje, ja mislim da je ona slabija po težini od nezainteresovanosti građana. I to se prikriva. Ko je pomenuo moralnost, nije važno. To je možda jedno od esencijalnih pitanja. Mi nismo ni dan danas uopšte pomenuli ništa o moralu koji je kao na snazi, ali nismo još jednu stvar, da nije prestao socijalistički moral ovde da deluje. O tome je opšta tišina, jer verovatno velikoj većini ne odgovara da se u to čačka. Koji je motiv da verujete da Evropska unija prema Srbiji treba da postupa suprotno svojim interesima i ciljevima? Ja to ne mogu da razumem. Ja mislim da oni postupaju krajnje racionalno. Ideali Evrope i to, to je pitanje za nešto drugo. Evo vi imate... samo da vidim... postoji jedna teška nelogičnost. I politička i kakva god hoćete. Ja na mnogim skupovima učestvujem. Mešano nekad pre podne, nekad popodne. Pre podne se traži da se menja ustav, da se menjaju zakoni, unapređuju, a popodne se kuka što se to ne poštuje. Da li je politički razumno tražiti nešto što ćete već u toku istog dana da zapomažete što se ne poštuje? Da li je tu politički, možda i ideološki pristup racionalan i ispravan? Hvala. Pobeglo je vreme, ja mogu ovo što tiče Evropske unije prokomentarišem, drugo neću. Moramo imati stranke, vi ste u pravu da to lebdi kao dilema, da li imaju snage i volje da se suprotstave onome ko ih na neki način da li hrani ili daje neki legitimitet i težinu njihovim nastupima, jer se drugačije ne može objasniti postojanje, persistencija i opstanak nekih političkih subjekata na javnoj sceni, sem tom podrškom briselskom i naravno drugih zapadnih predstavnica. Dakle, moraju se moći da se emancipuju, jer na kraju krajeva u izboru između Srbije, interesa građana Srbije i nekog sponzora, donatora, kogod on to bio, sa koje god strane sveta, treba Srbija da ima prioritet i interesi građana. Tako da, vaše pitanje umesno, sumnja je osnovana s obzirom na ono što gledamo oko nas sve vreme, ali ja onda mislim da se takvi subjekti pre ili posle zapravo diskvalifikuju kao politički subjekti, a pogotovo kao opozicioni subjekti, odnosno samo diskvalifikuju se. Tako da, možda će nastaviti neka druga opozicija, iako ja ne mislim da sad treba svi da se sklone da bi došli neki novi, ili ti novi će patiti od sličnih bolesti, mislim, kao i ovi stari. Ali neko u hodu trebljenje i čišćenje, mislim da je ovaj referendum bio takva vrsta, ili jedan od tih
tog čistilišta ili barem da je naknadno retroaktivno sad pogledamo, moglo se videti da mnoge stvari koje se desile, sad ne mislim na ishod, sad mislim na nešto drugo, na ove kombinacije, na ove neobične susrete, na ove neobične promene retorike koje se desile protiv, posle 3. aprila, da su u suštini nagovešteni ovim najzbunjujućim pozicioniranjima na ovom referendumu. Praktično, koje sada kada pogledamo, vidimo da ona koalicija, spontana ad hoc, ne može biti stvarna koalicija, koja se tada negde formirala i sa sve ličnostima, pojedincima i tako dalje, koji nisu politički i stranički angažovani, da je to otprilike zamet kostur neke, ajde da kažemo, buduće opozicije koja će možda, naglašava možda, moći ozbiljno uzdrmati ovu vlast. Ova koja je sasluživala, to je izraz dobar, vlada koja je upotrebila ta izraz, ova koja je sasluživala vlasti i ne samo oko referenduma, nego i u nekim drugim situacijama, to ne može biti. Tako da, eto, to je neka vrsta malog optimističkog zaključka i još jedna kolateralna korist od ovoga što smo vidjeli na referendumu, odnosno što smo, sa čim smo se suočili tokom te kampanje. Dakle, te neke neobične, bočne, zaobilazne polukoalicije ili polukombinacije i dilovi koji su se manifestovali još otvorenije posle izbora. Hvala. Može, izvolite. Nikako da padne kiša u Kragujevac. Potpuna je tišina ili možda i strah ili ne odgovara. U čemu se razlikuje Srbija od svih istočnoevropskih, ako hoćemo samo slovenskih zemalja? Oni su svi prvo se ratosiljali Rusa, pa pokušali da pobegnu na zapad, a mi smo dali podršku onima u koje su tukli ruski tenkovi u Kremlju. Dok se to ne počne da se grebe, mi ćemo samo ovako lepo konferencije i nema mrdanja. Hvala. To je sladac. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Da se vidimo neki sledeći put, nekim možda drugim povodom, ali zaista mislim da svi koji su učestvali, ne samo kažemo o ovoj tribini, nego koji su učestvali u ovoj kampanji i izašli s mnogo snage, izašli na te izbore i zaokružili ne, imaju razlog za zadovoljstvo i svojevrsni ponos. Dragi gledaoci, hteo bih da vam se zahvalim što nas podržavate putem mesečnih pretplata na Patreonu i PayPalu i tako omogućavate da budemo nezavisni od srpskih političara i stranih fondova. To možete i dalje uraditi tako što ćete kliknuti na linkove koji se nalaze ispod svakog našeg video priloga na YouTube kanalima Srbin Info i Srbin Info Centar. Kad kliknete na link Patreona, vidjet ćete tamno polje za izbor mesečne pretplate čiji iznos sami određujete. A kad kliknete na link PayPala, možete odabrati opcije koje vam se nude za mesečnu pretplatu. Također, možete da nas podržite i preko PayPala i sa jednokratnom donacijom putem linkova za 5, 10, 20, 50 i 100 evra. I na kraju, uplate možete izvršiti preko naših poslovnih dinarskih i deviznih računa, čiji brojeve možete naći u opisu ispod svakog video linka na spomenutim YouTube kanalima. A ako hoćete da postanete naš partner, možete nas kontaktirati putem maila kontakt@srbin.info. Da ponovim, pitanju je k naše, ne englesko c, kontakt@srbin.info. Hvala vam na podršci što nas pratite i podržavate, jer bez vaše pomoći ne bi ni postojao Srbin Info. Za narod, za Srbiju, ove godine uprizoreno pozdrav.